Nagrade Slaviša Nikolin Živković, koji čine profesor dr. Ivan Cvetanović, dr. Velimir Ilić i Goran Živković Gorki, doneo je odluku o imenu laureata. Ime će saopštiti danas u našoj emisiji profesor dr. Ivan Cvetanović. On je član žirija, član je Društva književnika i književnih prevodilaca Niša, a zašto ne reći i moj nekadašnji profesor na Filozofskom fakultetu u Nišu. Dobar dan i dobrodošli što gostujete u našoj emisiji. Dobar dan, Nemanja. Drago mi je što te vidim. Naravno, ima je takođe. Hajde na početku da držimo malo gledaoce u neizvesnosti. Da prvo kažemo, prethodno je objavljen konkurs, je li tako, za ovu nagradu? Tako je. Nagrada Slaviša Nikolin Živković je ustaljena negde 2017. i ja sam kumovao toj osnivanju te nagrade zato što je Slaviša Nikolin Živković bio jedan zaista izuzetan pisac. Nažalost, preminuo je u 37. godini. I od 2019. grad je preuzeo tu nagradu i to je sada i gradska nagrada i zajednička gradska nagrada i nagrada Društva književnika Srbije, Niša i književnih prevodilaca. A ove godine je stiglo 72 rukopisa. I mi smo žiri koji radi zaista objektivno. Svako od nas čita posebno, stavljamo ocene i na kraju se sastanemo i prvo odaberemo 10, pa onda 5. Ove godine smo imali među tih 5 prvih izabranika dvoje iz Banja Luke, jednu spisateljicu iz Beograda i dvoje iz Niša. I ove godine, posle razgovora i diskusije i sabiranja poena, nagradu je dobio Branislav Bane Miltojević za roman, kako ga on naziva, grafički roman, Depjasaž, vrlo čudno i neobično ime. Jeste, jeste. To će vjerojatno gledalci da budu znatiželjni da čuju šta to znači. To je u stvari francuska reč koja znači oni slučajevi kriminalni koji nisu nikad rešeni. I ovo je zaista jedan neobičan roman koji je pisan u tom postmodernističkom ključu. On odbacuje taj modernistički koncept pronalaženja smisla u haosu svakodnevice. Već on pokušava da napravi jedan kolaž. Taj kolaž je vrlo neobičan, koji se sastoji od različitih delova. To je u stvari ta maketa postmodernističkog jednog teksta, gde iz delova, gde paralelno govori o nekoliko, neću ja mnogo sad da čitoci, ali to je roman koji iskače iz klišeja onoga što smo čitali među tih 72 rukopise, koji je bliži toj matrici Slaviše Nikolina Živkovića. I zaista mislim da će čitaoci, čitajući ovaj roman, morati malo da napregnu svoja čula i svoju pažnju, jer je vrlo kompleksan, ima mnogo likova, ubacuje likove iz naše istorije, to je negde 29. godina, tu ubacuje i nekoliko pisaca i Crnjanskog i Micića, nosioca zenitizma. I to je zaista roman koji malo podsjeća na Hazarski rečnik, recimo, koji je pun mnogo likova. Mora čak čovjek da piše beleške koji je gde lik da bi pratio. Tako da zaista mislim da smo se odlučili za pravog pisca. Inače, Branislav Miltojević je i poznavalac filma i stripa i naš tu Nišlija, kulturni radnik. I mislim da zaista Bane treba biti ponosan ono što je napisao. Pomenuli ste da je to grafički roman. Da li je to bio jedan od razloga zbog čega se on možda izdvojio od ostalih? Pa nije. Kad kažemo grafički, to je opet jedan postmodernistički trik. Da, tu ima nekoliko fotografija
fotografija, recimo, kralja Karađorđevića. Onda postoje tu neke naznake, ali to nije zaista grafički, ako govorimo o signalizmu, nego je to jedan način da uvede čitaoca i on dekonstruiše jedan dnevnik koji je pisao neki islednik koji radi u Beogradskoj upravi policije i on dekonstruiše taj dnevnik i onda na osnovu toga pravi svoju priču. Ime laureata tradicionalno objavljuje se svakog 3. aprila na dan rođenja Slaviše Nikolin Živkovića. Kada će nagrada biti dodeljena? Pa tamo negde oktobra. Treba da se štampa knjiga. Uvijek se knjiga štampa u 700 primeraka, što je za naše uslove prilično dobar broj. I ovo je 7. knjiga po redu. Imamo prvu nagradu je dobio pokojni veliki prijatelj Pešić Sigma, Zoran Pešić Sigma, zatim Dana, onda Dragan Ristić. Onda smo pre 2 godine objavili fantastičan roman Delibašića iz Nikšića, Put iz pakla. A prošle godine Goran Pantić, jedan mladi lekar koji je objavio neverovatan roman, distopijski roman, a mi smo, sad ću se, radili distopijski romane iz predmeta Uvoda u književnost. I ovo je sada 7. roman koji je na svoj način kvalitetan. Svi su romani i knjige koje su sada objavljene kvalitetne i zaista predstavljaju nešto što Niš kao pokretač te nagrade može biti ponosan. Vi ste pročitali 72, ako se ne varam, 72 rukopisa. Član ste žirija već evo 4. godinu. Da, ja sam predsjednik žirija. Predsjednik ste žirija. Da li to predstavlja više zadovoljstvo ili veći izazov pročitati sve te rukopise? Kako vi gledate na to? Pa ja sam na svu sreću imao malo više vremena ovog puta i sve sam knjige čitao. Neke knjige, naravno, su tu negde u povoju. Nekima su to prvi rukopisi. Nekada je to iskreno rečeno napor, ako je stilski, jezički neujednačen, pa onda da se to čita. Ali generalno ja volim da istražujem i da tragam za novim talentima i da vidim šta se dešava to na književnoj sceni danas u Srbiji. I mislim da ima talentovanih mladih ljudi, pa i čak imamo i ljude koji su u središnjoj dobi. Dalibašić je dobio roman, nagradu u svoje 70. godine. On je, kad je otišao u penziju, počeo da piše, objavio 4 romana i već dobio nekoliko nagrada. Tako da nikada nije kasno da se počne da se piše. A kakva je književna scena u Nišu? Ima li talentovanih pisaca? U Nišu, da. Ta poetska scena, skoro je bilo, pre neki dan smo imali dan, Svetski dan poezije, i to je bilo manifestacija koja je trajala 3 dana. I bila je jedna plejada mladih niških pesnika koji obećavaju. Zvonko Karanović je, skoro u Beogradu smo imali pre 2 meseca predstavljanje književne scene u Nišu, kada je govorio, i to je za mene bio malo zaista iznenađujući, ali lepo iznenađujući podatak, da sada u Beogradu ta neka nova generacija pesnika je fantastična generacija, kaže, njih 50-ak koji su zaista, pošto on vodi i tu kreativnu školu pisanja i onda je on više upućen u te mlade stvaralce. Tako da ne bi trebalo da se bojimo što se tiče književnosti u Srbiji, u Nišu. Jedino mora da se izdvaja više novca za, nažalost, za tu visoku kulturu, jer bojim se da bez te visoke kulture ni narod ne može da napreduje, da se razvija.
a svjedoci smo da kič i šund sve više zamenjuje mesto te visoke kulture. Da, uvijek je kultura nekako na kraju kada je izdvajanje... Pa jeste, nekako, a šta, čak je kultura kao osnova jednog duhovnog razvoja jedne nacije i možda kultura je vrednija od svih ulaganja koje se ulažu, ne znam, u puteve, u žene, a nekako skrajnemo značaj te kulture. Recimo, u Nemačkoj oni izdvajaju civilizaciju od kulture. Kod njih je kultur vezana za samo taj duhovni razvoj, za ono što je suština nas kao naroda, kao ljudi. I morali bi da se svi zamislimo i malo više, ne samo novca, nije pitanje novac, nego da više vrednujemo ono što se ne vidi. Ali recimo, kad pomenemo Niš, ljudi, prva asocijacija, Branko Miljković, Stevan Sremac, ne znam, filmski susret i Nišvio, već je to asocijacija nego, ne znam, most pored tvrđave ili fontana. Tako da se probudi svest o tome da je kultura osnova razvoja jednog društva. Vraću vas samo na... Vi ove godine završavate četvorogodišnji mandat, vi ste predsjednik žirija. Kako sada gledate na taj period prethodne četiri godine dok ste bili u žiriju? Pa to svake godine... Sad, Boga mi, ove godine najmanji broj rukopisa stigu. Imali smo jedne godine 120, recimo. Sada kad imate više vremena, stiglo je... Pa eto, to je ironija. Pogodilo se tako. Ali, kao što sam rekao, pošto ja volim da čitam, meni je čitanje zadovoljstvo, naravno. Ja sam još u gimnaziji zadao sebi da pročitam 10 stranica dnevno. I od toga ne odustajem. Da dođem u 3 ujutru, u 4, ne znam, ja imam pored glave i moram da... A zamislite koliko je to od gimnazije za ovih 40 puta 10, koliko hiljada, stotine hiljada stranica. Znači, meni je čitanje zadovoljstvo. A kad otkrijete biser neki, onda je to tek. Kao što sam otkrio prošle godine, Put ka čoveku. Ja ga pitam, ti znaš šta si ti napisao? On se zbunio, kaže, pa profesore, napisao si bre distopijski roman da je možda Pekić u pokušaju još nekoliko pisaca, tako da kad otkrijete to. I onda kad sam govorio o knjizi, rekao, napravit ćemo zvezdu od tebe, ne mora samo da budu zvezde, pevačice i glumci, jedan mlad pisac, a on je lekar. Da, vi ste nas i na fakultetu stalno učili da čitamo što više, zapisivali smo koje knjige treba da pročitamo. Vi ste član društva književnika i književnih prevodilaca. Pretpostavljam da vam je velika čast što ste deo tog društva. Kako da ne? To je 1952. je osnovano. Prvo je društvo pisaca, pa onda pisaca i prevodilaca. I ja sam bio u jednom periodu predsjednik društva negde tamo od 2012. čini mi se 2013. 2014. Jedino što nemamo prostor, evo sad da iskoristimo priliku da se požalim gradu da nam dodele neki prostor, jer kad sam ja bio predsjednik, našao sam jedan prostor, ali ne uslovan u podrumu, to jedna moja prijateljica nam je dala da koristimo te prostorije u podrumu u Šumatovačkoj, u Šumatovačkoj beše pored univerziteta. Ne znam tačno. Preko puta ulazu u Banovinu, tamo gde se održavaju koncerti, odmah preko puta. I zvanično mi je ta adresa i dalje tamo, Šumatovačka. I eto, apel moj da nam neki prostor daju da bismo još više mogli da se razvijamo i da razgovaramo o književnosti, o rukopisima, jer svi mi moramo da prođemo kroz neko rešeto, a najbolje kad ti kolega kaže, ej, to je. Ja mislim da to možda nije tako i zato je zaista važno da... Mi smo nekada imali, u onoj Jugoslaviji, imali smo prostor ovde Svetozara Markovića gde je bio posle... Koja je to partija bila? SPO ili... Pored... Tu od SUP-a prema pozorištu. Tu je bila jedna divna zgrada, sad je to
ne znam šta je tu izrečeno. Dakle, sada nemate stalan prostor? Nemamo. Da tako kažemo, snalazite se? Pa, nalazimo se u Niškom kulturnom centru. U Niškom kulturnom centru imamo knjižne večeri, tu imamo sastanke, ali drugačije je to kada imate svoj prostor, možete u 12, u 1. Onda sad imamo izdavačku delatnost, pa onda širimo se, a nemamo svoj prostor. Kakav je uslov za nekoga ko bi želeo da postane vaš član, kakvi su kriterijumi, ko može, da li su to intelektualci ili ko može da postane? Ne, to je, pa uslov je kao recimo i da postanete član Udruženja književnika Srbije. Dve knjige, najmanje dve knjige da imate objavljene. I onda evo, skoro smo primili jedno 6 novih članova na skupštini godišnjoj. Razgovaramo o tome, ljudi šalju svoje predloge, sve ne predloge, nego zahtev za prijem u udruženje. I, kažem, primili smo. Udruženje ima negde oko, ne znam tačan broj, negde oko preko 80 članova. Tako da, to je impozantan broj i mislim da zaista na taj način mi i mnogi naši, recimo Deksa Stojiljković je, onda evo Bane, moj isto student, bivši Bane Janković, odličan naš pisac. Mi predstavljamo, recimo kad smo govorili o toj književnoj sceni u Domu omladine u Beogradu, predno, pa dogo ima, Boga mi, 3 meseca. Bilo je veliko interesovanje. I onda sam negde u šali rekao, primite nas da budemo jedna književna opština na periferiji Beograda, jer oni imaju mnogo bolje uslove tamo. I zato apelujem, kažem, na gradske ljude koji su u gradu da ovaj moj apel uzmu za ozbiljno. Evo, mi se pridružujemo, naravno, da. Tako društvo bi trebalo da ima svoje prostorije. Naravno. Kakvi su vaši planovi za budućnost, što na poslovnom, što na privatnom planu? Pa ja čitam puno, pišem. Sad sam negde tu na sredini jednog romana koji pišem. Radni naslov je za sada Telo u velikoj duši. Ne obrnuto dušu velikoj, nego Telo u velikoj duši. To je jedan onako, pa ne bih rekao science fiction, nego satira na celu zapadnu civilizaciju. Spremam još dve knjige pesama i jednu knjigu dečjih pesama. To do sad nisam pisao, ali sad sam skupljao. Sad imam vremena i imam jedan štos, ovoliki je za jedno 5 knjiga sigurno, samo da to sredim i da... Tako da, za pisca nema penzije. Naravno. Evo, za sam kraj našeg razgovora, samo još jedno da posjetimo gledalce. Dakle, laureat ovogodišnji za nagradu Slaviša Nikola Žiković je Branislav Milutojević, ali tako, za roman Depjasaž. Depjasaž, tako je. Gospodine Cvetanoviću, hvala mnogo na ovom razgovoru i puno uspeha u daljem radu. Hvala na meni. Hvala puno.